Samo da se izgledim, ovdje dobrodošli. Ja mislim da ste vi rizični za mene nego ja za vas. Molim vas, pomozite mi da razumem. Pa kada odbiješ poljubac, treba da sledi ipak odgovor. Kaže, čovjeku ćemo se ljubimo, nisam se spremila sad, ne znam. Pa nisam mislila ovako da se ljubimo, ali tri puta. Nisam ni ja mislila, ja sam mislila tri put po srpski. Ja toliko želim da razgovaram s vašom ženom i svaki put sta diva. Neće priči sa mnom. Dovoljen je jedan celebrity u kući, neće drugog. Dobro i to, razumem, ali puno je pozdravit. Više sam, dosadio sam i Bogu ljudima, ali dobro, baš mi jednom uživo ovdje. Mam posla da ste dosadili, pa tek sad treba, one su bile prave tri tačke za početak ovog razgovora. Ja sad jedva čekam da vi meni kažete, aj sam vam rekao. Ne, čekam da mi se izvinite. Što da se izvinim, pa mi ništa nije bilo lično. Au, pa. Kako bre da se izvinjao? Jedna od emisije jeste. Jedna od emisija je bila lična. Kad nije moj drug Boško bio tu. E, pa zato što nije bio drug, nego vam se on izvini što nije bio tu. Aj, niste me pitali. Nema izvinjenja. Ovdje odstupanja nema. Ajde da vidimo za što ja treba da se izvinim. Pa ne da se izvinite, ali je bio malo, to je možda, ne mogu kažem, niste vi to verovatno zlonamerno uradili, ali u jednoj od emisija priča o onoj maloj bebici koja je umrla, koja je bilo... Pitanje je, ja dok mi kolege ne kažu o čemu se radilo, prosto je nemoguće da neko 48 sati dobije COVID, razboli se i umre. Pričamo o detetu u Tiršovoj koje je dobro. Znači, to je verovatno bila jedna od priča u svemu ovom, u celoj ovoj histeriji. Naravno, ja to ponavljam, ja nisam neosetljiv, ja sam doktor, znači moram za svakog onog koji je izgubio život i izgubio svoje najbliže. Ali kad sad vratimo priču, postoji jedna rečenica... Ljudi koji su stalno u pravu, verovatno često menjaju mišljenje. Oprosti mi Bože, ja se ispostavilo na kraju da sam bio u pravu, a nisam promenio mišljenje od 2. aprila 2020. Znači, sve ono što sam tog 2. aprila rekao, i dan danas, što je bilo podvučeno žutim u prvoj emisiji vašoj, i dan danas apsolutno stojim iza toga, sad bi čak i krvlju potpisao, osim možda remsedivira i sve ostalo. Tako da... Nisam ja srećan što sada cela priča dolazi na to da smo mi neki bili u pravu. Prvo, zato što mislim da histerija još uvijek nije gotova. Profesor Mekala je, ja sam juče dobio tu informaciju. Ko je profesor Mekala? E, pa vidite, to je. Profesor Mekala je verovatno najpoznatiji svetski kardiolog koji ima preko 700 radova objavljenih u vrhunskim svetskim časopisima, koji su citirani preko 100.000 puta. Kad sam ja to prvi put vidio, kad sam vidio da je on s ove druge strane, odnosno na moje strane ili naše strane, ja nisam verao, ja sam mislio da sam jednu nulu promašio. I ako sam do tog momenta, to je priča otprilike negde leto 21. imao neku sumnju da li sam u pravu za ono što pričam. Od tog momenta kad je neko ko je školovan po zapadnoj medicini, stao na tu stranu i mnogo veći autoritet nego što sam ja u bilo čime se bavim. Ja sam shvatio da to jeste isto. E, taj čovjek je smenjen sa me... Prvo je, znači, izgubio profesorsko mesto na Baylor univerzitetu u Teksasu. Pre par dana je izgubio mesto glavnog urednika časopisa, jednog od prestižnih časopisa iz oblasti kardiologije. I kako sam čuo, počeli su, pošto mi nije odgovorio na direktno pitanje, da postupak da mu oduzmu licencu. Znači, u Americi. Što on tvrdi? On tvrdi... Pa ovo što ja tvrdim, pa jedno 10 puta gore. Ajde, samo mi kažete, zato što gledalci nemaju toliko... Da, nije bilo histerije koju su između ostalog mediji podržavali. Poslao sam vam onaj autorski članak. Ovo bi bila jedna epidemija malo jače gripa sa malo više smrtnosti i malo zaraznije. Šta da kaže ljudi koji su izgubili, porodice koje su izgubile, a ima ih puno, jer znate... Velika je bila smrtnost. Jako ljudi, puno je ljudi izgubilo živote. Kako sad to da razumemo? Smrtnost na svetskom nivou definitivno dokazana je 0,15%. Znači, profesor Ioannidis sa univerziteta u Stanfordu, za taj univerzitet možete da kažete sve samo ne da nije, ajde da kažemo, univerzitet glavnog toka ili globalistički univerzitet. Od početka je to priča, onda je krajem 2021. izašao rad sa tim epidemiološkim podacima. Smrtnost u običnoj sezoni gripa se kreće negde 0,07, 0,08 do 0,10%. Znači, ovo je jedna sezona jače gripa u celom svetu. Nemojte da me vučete za jezik da pričam stvari vezane za Srbiju, jer ja stalno ponavljam. U Švedskoj, u Stokholmu je jedan jedini doktor umro od COVID-a na početku pandemije. Zašto je ovde umrlo 174? Da, dobro. Ali ajte sad samo da nekako izložimo celu stvar ovde pred gledaoce. Ne možemo da sporimo da ipak COVID bolest koja nekako inicira
ili podstiče sve nepravilnosti u organizmu. Čak nekako se razvija i posle preležane bolesti u nekim smerovima koje nisu očekivane i koje ne znamo kako i šta impliciraju. Da li se slažemo sa tim? To ipak nije najna. Da li post-covid ili post-vakcina? Ja mislim post-covid, jer nisam siguran da postoji istraživanje da li je post-covid ili post-vakcina ovde bar kod nas. A ne postoji ni u svetu. Aha. Ali mi imamo... Ajde, samo ovo da vidimo. Po vama, covid je... Covid je malo jača varijanta gripa ako je covid. Dobro. Ako je zaista prirodni virus, što je sad najmanje verovatno. Dobro, ali ovo što je bilo, da sad ne licitiramo je li prirodni virus ili nije. Ovo što je bilo, ako kažemo običan grip bude i prođe. Ne običan grip, malo jača varijanta. Malo jača varijanta gripa bude sa jačim lekovim, mi to preležimo i mi smo potpuno sigurni da smo okej. Sa ovim što je došlo i bilo, nekako se aktiviraju mnogi trigeri u organizmu. Kardiovaskularni sistem, pluća, organizam se posle toga nije u normalnom stanju jako duži period vremena. Kod nas u šminkirnici žene, evo Jelena se ošišala, znači imamo gomilu i vakcinisanih i nevakcinisanih, ženama opada kosa. E, to jeste sigurno. Ajmo to da analiziramo. Ali to nema veze ni sa ovim, ni sa onim. Evo, sad ću da vam kažem, znači ne pominjemo imena, pa mogu da to kažem. Znači, naša bliska prijateljica, to je moja priča, ili nije bio isti virus, ili u Srbiji bilo nešto drugačije, ili bilo problema s lečenjem. Naša prijateljica iz Stokholma, ili sve zajedno, nevakcinisana, preležala je u martu mesecu 20. nešto što je bilo COVID u Stokholmu. Potom je od COVID-a u Srbiji umrla majka, ona se tu razbolela. Na naše insistiranje da sedne s temperaturom iz 3 maske, meni i moje suprugi kao lekar u avion, i da dođe u Stokholm, došla u Stokholm. I samo zahvaljujući tome što je došla i što je dobila antitela koje je primio Trump, preživjela. Verovatno. Prošle godine, krajem godine, treći put dobija COVID u Srbiji, samo zahvaljujući proskribovanom hidroksiklorokinu koji smo i mi dali. To je ono što nije ivermektin, onaj drugi lek. Dobro. Se sve to lepo završilo. Znači, potpuno neverovatno da žena koja jeste imala COVID u Švedskoj, za te 2,5 godine još nijednom nije dobila, onda je dobila nešto što se zove COVID u Srbiji 2 puta. I pritom to zaista, i to definitivno remeti moj stav da je to toliko banalno. Ta žena koja je utrenirana žena par godina mlađa od mene, bez bilo kakvih pridruženih bolesti, je 2 put bila da ne preterujem u riziku da izgubi glavu, ali da bude... Mi smo to gledali svakodnevno. Jovane, o tome priča. Ja ovde nisam lečio ljude. Ja mogu da pričam to iz švedske perspektive, zato što iz švedske perspektive najmlađi pacijent, mi na Karolinskoj nismo pravili tu procenu, koja je 2020. umro u bolnici univerzitetskoj u Linköpingu, izašla je najmlađi pacijent s COVID-om koji je umro na intenzivnoj nezi, imao 77 godina. To ovdje nije slučaj. Da, ali, a mogu sad ja pošto... Naravno. Izvinjavam se. Mi smo inače u jednom trenutku podvlačili neku crtu, iako to se ne radi, ali čisto da bismo bili svesni šta se nama događa, šta se događa u svetu. I nekako su te brojke, kada je Švedska u pitanju i kada je Srbija u pitanju, bile skoro identične. Tako da, samo me to... At the end of the day, sve su brojke na kraju bile identične. Ako se vi sećate jedna od emisija, ja sad pitam, ali ću dobiti ovu emisiju za svoju ličnu kolekciju, čisto da se zna gde sam bio kad je bilo teško. Ako se sećate one prve emisije kad sam ja rekao dr. Tegnell, malo sam ga skinuo iz sobe, njegovu sliku, ali i dalje ga cenim izuzetno, on je tad rekao brojke će se brojati na kraju pandemije. Znači, kad su svi optuživali Švedsku da je u prvom turnusu, onoj prvoj, ne znam, do maja meseca umrlo 14.000 ljudi u Švedskoj. I to ima objašnjenje koje i švedski doktori priznaju. Norveška i Danska su prethodne 2 godine imale značajno teže epidemije gripa nego Švedska, koje su pokupile ono od starih što je trebalo. Izvinite na izrazu, ali ja moram da pričam medicinske stvari. Znači, moj otac koji je bio vrhunski doktor i vrhunski neurohirurg je pričao pre 30 godina. Ono što je bilo bez nekih velikih šansi da preživi od starosti, bolesti, gomile pridruženih bolesti, što grip ne odnese u novembru, to uglavnom odnese u martu sledećeg godina. I to je tako. U Švedskoj su ljudi umirali, zvuči surovo, ali to su uglavnom bili ne 80, nego čak 90 plus. I sad ta priča da se razreši penzioni sistem. Neće penzioni sistem od 10.000 ljudi nijedne zemlje da se razreši. Znači, činjenica je da je bolest postojala. Znači, ja je ne negiram. Sada možemo da pričamo o teologiji. Ajde da se držimo toga da jeste virus i da jeste verovatno manipulisan. To su, znači, sad već počeli ozbiljni ljudi u časopisima da govore.
činjenica da na tom virusu postoji nešto što nismo imali na drugim. To je taj spike protein koji pravi ozbiljne kardiološke probleme, odnosno probleme vezane za zgrušavanje krvi. To je ono čime se ja bavim. Sad, posle dve godine, mogu da kažem da je čak i to malo predimenzionirano. Znači, ako krenete da malo više gledate literaturu, vi vidite da te poremeće koagulacije ne u tolikoj meri. Imate i kod težih oblika običnog gripa, da većina ljudi koje umire na intenzivnoj nezi u stvari umire sa tim embolijama pluća, znači s tim velikim trombovima u plućima i svemu tome. Ali istovremeno, ti onda praviš na najtoksičniji deo virusa i praviš vakcinu. I dovodiš da organizam proizvodi ono što je u stvari najtoksičniji deo virusa da bi nosio do toga pravi antitela. I mogu sad da pitam, imam milion pitanja. Može, dva miliona, sve odgovorim. Ok, često smo, razumevajući ekonomske posljedice COVID-a, imali ovdje i istoričari i ekonomiste koji su nas podsjećali da su u velikim svjetskim krizama prethodila epidemije. I evo nas, tu gde jesmo. Imamo neke indicije i sad, mediji su više sredstva, sve manje sredstva informisanja, a sve više propagande. Media of mass distraction. Tako je. I u toj propagandi imamo neke teze gde smo na granici Ukrajine, kažu, postoje i postojale su biološke laboratorije. Ukoliko vi kažete ono što ste vi poznavali u Švedskoj, a ono što je kod nas bilo u Srbiji, u raznim talasima, nas dovodi do toga da jedna vakcina koju je neko primio više nije odgovarala drugom ili trećem virusu istog tog, znači COVID-a, i prosto simptomi su bili potpuno drugačiji. Je li ima smisla da verujemo da je na različitim... Mislim, da otvaramo tu teoriju zavere. Ne znam, ja mogu da pričam samo ono zašto imam neke dokaze. Niko od nas nema dokaze. Ja jednostavno... Znači, biološke laboratorije pa biološki rat nikad nije prestao. Verovatno ni s jedne, ni s druge, ni s treće strane. Znači, da se sad ne... Pa kineska. Da se ne svrstavamo sad uz neke strane. Znači, to, ovi su otkriveni i verovatno su najviše radili. Znači, profesor Mekalo upravo o tome piše. Znači, ja sam deo svoje karijere, u stvari ja sam sve profesionalno što sam dobio zahvaljujući Amerikancima, proveo u Severnoj Karolini, u Chapel Hillu. Znači, tačno se znaju naučnici koji su radili na pojačanju mutacije koronavirusa prethodnih generacija u laboratoriju u Wuhanu. Znači, ima rad iz 2017. godine. Znači, sve to postoji kao podaci. Sad, da li se to u nekom momentu okinulo? Da li je to izmaklo kontroli? Da li je to namerno urađeno? Da li je to stvarno šišmiš? Ja u to ne mogu da ulazim. Ja, znači, volim da dođem kod vas, moram da vas pohvalim. Vi ste stvarno šest puta od kritičnih vremena 2020. bili spremni da me zovete live u emisiju, a ja definitivno nemam kratak jezik, niti imam kočnice. Tako da ovo što ste rekli za dezinformisanje, ja stvarno volim da dođem kod vas, ali je činjenica da... Hvala obostrane. Pa ne, mislim, zaista je tako, u principu, sav problem je u Srbiji i svuda je bio zato što se nije čula druga strana. Ja možda nisam u pravu, ali ja uvijek kažem, ono što sam spreman da uradim za svoju porodicu i ono što sam dao kao savete svoje porodici, ja stojim iza toga. I sada odmah da kažem, vanserijski stručnjaci ovdje rade u Srbiji, u našem zdravstvenom sistemu. Oni su svoje porodici preporučivali ove vakcine. Tako da nisam siguran da i oni bez ikakvog znanja su radili nešto što bi škodilo njihovim... O tome hoću da diskutujem. I stalno suprotstavljamo Švedsku Srbiju, a nekako se Srbija rukovodila sa svim onim načelima koje je imalo većina Evrope. Pa nekako opet i razmišljam i u prilog tome gde god da dođete u bilo koje intelektualne krugove u Evropi, pa i kada su zdravstveni radnici u pitanju, oni kažu, pa zar je normalno da bilo koji lekar sumnja da je vakcina loša, ako su svi usvojili? Ja ne sporim, samo pitam za mišljenje. Ja mislim da je apsolutno normalno. Zato što je ovo bila zbrzana vakcina po svim kriterijima. Opet vas vraćam. Uzmite, pročitajte taj autorski članak. Ja mislim da je onako... I pročitajte profesora Mekalu. Zašto je smenjen ovaj čovjek? Pa ne znam. Šta je njegova teza? Vi znate, vi ne znate ko je čovjek. Nemam pojma. Vi ste mediji. Eto, korektni ste prema meni i niste prema svima. 21. novembra 2021. godine sam kao neko ko je sarađivao i bio član, pa sam onda se sklonio zbog politike, lekari i roditelji za nauku i etiku, ja sam profesora Mekalu doveo na sastanak
preko weba Teamsa, koji se održao u hotelu, koji to beše hotel na... Gde? Uf, na Voždovcu. A, hotel Mladen? Nacional... Ne, ovamo prema gde ide pruga. Prema... Nije bitno. Mi smo ovih 90. Neki hotel koji je jedini prihvatio da da uslovi, bila je ta cela ekipa i to postoji snimak, postoji prenos. Znači, niko od mojih kolega, čak ni oni s kojima jako lepo sarađujem, profesor Jakovljević, dekan medicinskog fakulteta. Pozdravljamo, evo ga profesor drugi isto, Jakovljević. Sjajan lik u principu, mi smo drugi. Nije hteo da bilo kakav razgovor vodi s tim čovjekom. Znači, nemojte sa mnom, nemojte s profesorom Nestorovićem, nemojte sa ljudima iz lekara i roditelja za nauku i etiku. Ali taj čovjek zaista jeste autoritet. Vi kao neko koji se bavi ovom temom dve godine uopšte ne znate da on postoji. Znači, to je bilo jednostavno blokada informacija. Nije nego blokada informacija. Postojala je samo jedna istina i ništa drugo. Drugo nije moglo da prođe. Samo da vas pitam, kako je u Švedskoj? Kod nas, kod nas u Švedskoj emisiji... nije bilo potrebe ni za čim, zato što oni slušaju svoju državu i njih se vakcinisalo 75% bez da postavi ikakve pitanja, ali zato sad doživljamo od kolega da mi kažu da sam bio u pravu. A to vam kažem, u Švedskoj se ga čuje... Da sam bio u pravu, samo mi interesuje. Na osnovu čega? Šta se deša? I sad, ajde sad... Da jedino ja nisam bio bolestan 3 godine. Dobro. Nisam nosio masku. Par večeri, verovatno, da li je to moj imunitet ili stav ili bilo šta. Koja ste krvna grupa? Imam pojma, AB bar. I ni to nije. Moja žena je nula, bila je bolestna. E, pa da, ali me to zanima. Boško je nula, ja sam da. Pa ne, ali to je sad opet priča da ulazite u moju oblast direktno. Žuta krvna grupa ima niži nivo koagulacijnih faktora i zbog toga su ti ljudi zaštićeni od stroka i od infarta. To je velika nauka. To je zato što ima taj... Piće plasle. Gleset paganiju. E, bosle piće. Pošto nisi žensko, da si žensko, onda bi imao obilne menstruacije, pa bi to onda bio problem, jer je to ono drugo. Ali, ali... Ajte samo ovo da ozbiljimo malu situaciju. Nije više ozbiljno, sad više posle 3 godine više nije ozbiljno. Ali ajte ovako, da sad, pošto jedan dobar deo naših gledalaca je primio vakcinu. I ja sam primio vakcinu, jedan deo nije, i mi sve vreme poštujemo izbor nekoga da odluči šta će da radi sa svojim. Ali ajmo sad o ovim ljudima koji su primili vakcine. Ako sada kažemo to nije bilo dobro, onda mi impliciramo da ljudi razmišljaju nešto će da mi se desi jer sam primio. Ako vi kažete 75% Šveđana je primilo vakcinu, da li se njima desi nešto loše? Svašta gledamo. Ajde, svašta gledamo. Znači, to nemate u medijima, svašta gledamo. Šta? Znači, opet se vraćam na članak. Čitite. Ajde vi nam recite, mi imamo drugo koje čitao. Ne, ali znači, jednostavno je to poenta. Cela priča je, nemošte vi da očekujete sad, mada i to počelo da se dešava, da ljudi u buljucima padaju mrtvi ulicama od vakcine. Zombi apokalipsa i ostalo. Ali, vakcina je nešto što se daje zdravim ljudima. Ne očekuje se da niko umre od komplikacije vakcine. Dobro. E, a upravo je to priča. Da li ste nešto što je smandrljano za 6 meseci? Što je u naletu i u situaciji bilo i ono što su neki... Prvo, ja nisam epidemiolog. Ja to stalno ponavljam i nisam infektolog. Svaki normalan epidemiolog u medicini koju sam ja učio i kojim smo se mi bavili će da vam kaže da se vakcine nikad ne daju u toku epidemije. Da, a jeste... Nego se daje pre ili nakon. A bilo je ograda da ovo nije vakcina nego imunizator? Ne, ovo je genska terapija. Dobro. Ovo je genska terapija koja nigde do sad nije pokazala uspeh u onkologiji, genska terapija mRNA. Znači, šta je poenta? Poenta je da ja ne prejudiciram ništa. Dobro, pričam. Ja imam samo jednu komplikaciju za koju sam sasvim siguran da je posledica vakcine i ona je direktno u mojoj porodici. Moj majci. Ženi koja je sa 82 godine bila blago zaboravna, posle 2 kineske je primila Pfizera, u roku 48 sati je dobila CRP-200, izgubila 2,5 litra krvi i praktično žena je danas u pelenama sa 24-časovnom negom i ne prepoznajem. Naravno, moje kolege koje su ispasile, ja sam strašno zahvalan, preživjela je. Niko nije bio spreman da napiše u otpusnoj listi da ona 48 sati pre toga primila vakcinu. I ja to razumem, jer nemamo dokaza. Ali meni drugo obrazloženje za to ne treba. Znači, to je jedini dokaz koji imam. Ali, gde se doktorska struka ogrešila? Koliko je sportista umrlo u zadnje 2 godine? Od iznenadne srećane smrti. Koliko je mladih ljudi, mlađih od 50 godina, umrlo od iznenadne srećane smrti? Zar to ne bi bio dovoljan znak da se doktorska ekipa skupi i kaže, ljudi, dajte da vidimo o čemu se radi. Da li jeste ili nije, ja ne
plediram da to jeste vakcina. Ja isto ne sporim to što vi pričate, ja samo hoću da diskutujem u prilog tome. Je li tome doprinulo i post-covid sindrom, a ne samo vakcina, to pitamo. Jer je bilo slučajeva i ljudi koji nisu vakcinisani, a da su posle covida sebe opteretili isto merom, ne znajući, i nisu bili svesni post-covid sindroma i to je bio... Pa, poenta je u tome da postoji kardiotropično dejstvo ovog virusa, očigledno, verovatno zbog tog spike proteina, ali znate šta je problem? Mi se vraćamo na drugu stvar. Mi imamo kongrese malte na malom prstu na nozi 2 puta godišnje ili 10 puta godišnje. Jasno. Nijedan kongres o covidu nije napravljen za ove 3 godine. E pa to je. Pa, to je ono o čemu treba da pričam. U čemu je problem? Pa ne znam, vi mi recite. Pa, kažete vi meni, mislim da je... teorije zavere, ali nas tad kad imamo naknadnu pamet, ovo dovodi do toga kao da je ovo bio uvod u sve ovo što sledi. Mi imamo tu, ja imam, ja imam tu ideju i to mi se otvara kao mogući scenario. Nemam nikakve dokaze, niti ću do kraja života verovatno imati kao običan čovek. Ja imam samo zdravu medicinsku logiku i pitanje. Ali kažete mi sad, evo juče smo pričali o tome sa našim kolegom koji je novinar, u Rimu živi i radi. Dakle, medicinsko osoblje u Italiji sa dolaskom nove premijerke, ljudi koji su nevakcinisani su vraćeni na posao. Kažu da je to politički potez, da je zato što nema medicinskog osoblja dovoljno. Pa isto je i otkaz bio politički potez. Znate, ja uopšte ne mislim da sam ja heroj jer je u Švedskoj to bilo normalno. Znači, ja nisam stavio masku, onda je u jednoj situaciji uleteo moj šef i donao maske pošto ja radim u laboratoriji. Naravno, moja supruga mora jer ona sreći pacijente. Ja sam rekao, zašto bi ja na kraju 21. nosio masku kad godinu i po dana nisam stavio uopšte? I pitao ga koliko je to stepenica do otkaza. On je rekao 6, ja sam onda rekao, izađi napolje. Od prilike to je bilo tako... Imam još 5. Još 5. Znači, ali to nije herojstvo. Herojstvo je bilo ono što je moja kuma u Kanadi uradila jer su bili spremni da... Detetu, ja se nadam da mi neće zameriti što pričam javno, detetu kojom plaćaju ozbiljnu školarinu da ostane bez $50.000 godišnje, da ostane bez mogućnosti da studira, niko u kući nije hteo da se vakciniše. 2 godine nisu mogli da izađu. Pazite vi tu glupost, ne možeš da izađeš iz Kanade ako nisi vakcinisan. Ajde što ne možeš da uđeš, ali što ne možeš da izađeš, mislim. Pa dobro, i Australija, i Kina, i toliko da... Kinu nemojte da mi pomenjete, Kina nije model. Tako da, znate... Dobro, ako već razgovaramo, moram i da pominjem, pomenuli ste vi malo pre Wuhan. Dakle, imamo različite strategije, različite, u krajnjem slučaju, političke odluke i to je sve... Pa sve su bile političke odluke. Kao što je bila politička odluka da se to medicinsko osoblje u Italiji otpusti, tako i sad politička odluka da se to medicinsko osoblje vrati. A šta vam sad znači ukoliko je Pfizer bio jedina opcija, što je Pfizer pod istragom poreske policije? Pa, nemam pojma. Pfizer je pod istragom poreske policije, to je sad me učite za jezik, ja ipak treba avionom da se vratim nazad u Švedsku. Neću, izvinite sad. Ne plašim se, nego letim s decom, pa mi ono, mene baš briga za mene. Znači, činjenica je izašla žena, ne znam da ste to uopšte videli ili pustili, izašla žena direktorka Pfizera. Pitali je ispitivanje u Evropskoj komisiji, odnosno u Evropskom parlamentu. Pitali je da li je vakcina Pfizera testirana da sprečava prenos infekcije. Ona kaže nije. To je Peter Doš u britanskom medicinskom žurnalu. Ja sam ga citirao februara 21. godine. I između ostalog i kod vas u emisiji. Skupite moje slajdove. Ne zato što sam mnogo pametan, oprosti mi Bože, nego zato što je jednostavno bilo logično zaključivati šta se dešava. Jer cela priča bila, ajde da vakcinišemo decu da sačuvamo naše bake i deke. Jeste. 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 Pa kad te neko jednom slaže, zašto očekuješ da drugi put govori isto? Ali početna priča je bila, hajte da se distanciramo, da ne odlazimo jedni kod drugih, da bi zaštitili. Tako je. I to možemo da... Samo mi interesuje sad ovo, kad pričamo o Kini, ona velika ekonomska sila. Kako je to politička odluka koja će ići protiv svoje ekonomije? Da ipak tretira nultu toleranciju i ovim danima kad već postoji neke ispitivanja? A smo mi sigurni u to? Pa gledamo stalno snimke... Na kojim kanalima? Imamo i čoveka koji nam se uključuje. Uključuju nam se naši ljudi koji žive tamo i kažu da je još uvek nulta tolerancija. Danas je skinuto. E pa možda, ali evo sve to danas. Ako je jedan čovek bolestan u zgradi, da se cijela zgrada... Zašto bi oni to radili sebi da ipak nemaju neka saznanja koja govore da se to mora?
u njihovom društvu. Pa vidite da Švedska to nije morala da uradi, pa se ništa nije desilo. Ako pričamo o istom virusu. Jasno. Znači, to je politička odluka. Ja sam to isto rekao, 20. virus postoji i sve ostalo je politika. Zašto? Ne vucite me za jezik. Znači, ja ne spadam u stručnjake opšte prakse koji se sad svako jutro maju po nekim drugim televizijama, ne vašim, i pričaju o svemu. Ja ne znam, ja znam medicinu i znam malo toga. Ajde ono što znate. Jednostavno, znači, to je ta priča. Pazite, danas čitam u vestima, pošto ja pročitam sve vesti, i prijateljske i neprijateljske svako jutro, naročito kad sam na odmoru, mada ovo nije odmor, imam mnogo obaveza, na B92 preneli šefa Nemačkog odbora za vakcinaciju, koji kaže, ovo je prešlo u endemiju. Znači, s ovim mora da živimo. I govori stvar koja je direktno u suprotnosti s onim što ja pominjem, ali on to ciljano govori zbog populacije, što ono ja već pominjem 2 godine. Naziv pandemija je kod onog kad se dođe do pojave novog virusa, a nema nikakve veze s njegovom infektivnošću i smrtnošću, što je upravo kontradikcija definicije pandemije do 2019. godine. Da bi se nešto do 2019. godine zvalo pandemija, mora da ima ogromnu, enormous u Engleskoj, to je bila definicija Svetske zdravstvene organizacije, smrtnost i prokušenost. Ovo definitivno nije imalo enormnu. 19. marta 2020. godine Englezi su, National Health Service je skinuo, nacionalni zdravstveni servis, je skinuo koronu sa spiska bolesti od visokog značaja. 19. marta 2020. Ja moram da vam kažem. Ja sam bila u bolnici na Bežanijskoj kosi. Nije moglo da se nađe smeštaj, smeštajni kapaciteti. Ljudi su umirali. Najveća greška što su uopšte ljudi odlazili u bolnicu i stavljeni na respiratori. Ja ne mogu da kažem, pa moj čekar je jedva preživao. Po podacima koje ja imam od kolega koje ne znam, znači ja sad navodim podatke za koje neko možda me tuži jer ne znam podatke, ali da je gro bolesnika umrlo, ja imam par otpusnih listi za svu sreću da mogu da ne bi baš mogli da me tuže, da je većina ljudi umrlo od sepse. Jer je neselektivno tretirana antibioticima, ogromnim dozama kortikosterida i tako dalje, i tako dalje. Ja moram da vam kažem, ovdje su ljudi oboleveli i bili bolesni. Da li je protokol ili bilo što, medicinsko osoblje zaista davalo sve od sebe i to što se dešavalo u nekim trenucima je bilo stvarno strašno. Mi smo ovdje 2 godine bili pa kao da vodimo čitulje svaki, bar jednom nedeljno smo se opraštali od nekih ljudi koji su ostavili traga u javnom životu. Dakle, mi se i dalje pitamo i ostavljamo otvorene razne opcije. Vrlo je čudno kako je došlo to što je došlo, popovuklo svet. Moj savjet je bio ušlo od početka svima nikakvu bolnicu. I u Švedskoj i ovdje. Jer je ovu bolest koja se, vraćamo se na profesora Mekalu, koja je i kod starijih od 80 godina sa kombinacijom vitamina, ivermektina, hidroksihlorokina, niskih doza kortikosterida i terapije protiv zagušavanja krvi uz 2 odabrana antibiotika mogla da se završi dobro u preko 95% slučajeva. Hoćete kao što je protokol bio i odobren lekovi? Ali nisu naši ljudi krivi, odnosno jesu krivi jer su prihvatili protokol Svetske zdravstvene organizacije bez ikakvog razmišljanja. Ne optužujem svoje kolege ovde. Jednostavno, i taj podatak sam iznao, to se spremam, pričam na kongresu ovo. I tog čoveka niko nije hteo da dovede u Srbiju, anestezijologa sa karolinskim profesorom. Kad su 15. aprila su promenili protokol, prestali da prate protokole Svetske zdravstvene organizacije, smanjili su smrtnost u intenzivnoj nezi na Karolinskoj sa 35 na 15%. To nije 20%, to je 2,5 puta. Dakle, Švedska nije pratila protokol Svetske zdravstvene organizacije, uvela je neke druge lekove i na taj način je imala manje... Na intenzivnoj meri smanjila smrtnost. To ste htjeli da kažete. Neuporedivo, a pritom, pa sećate se moje diskusije, odnosno ne sećate se, ja se sećam vaših diskusija sa, kako se zove ova Kovač, Kristina, koja pljuje Šveđane zato što ima CRP povišeni dedi. Bilo je njen posao. Nije razgovarala sa nama. Nije s vama, ali ste mi baš vi pitali. Aha, kao to. Šta kažete za to? Ja se sećam. Rekli ste da Šveđani, da tamo ne možeš da dođeš do bolnice ako nisi stvarno bolestan. Ako nisi stvarno bolestan. To je bila vaša konstatacija. I to je to. Šveđani su hteli da otvore na sajmu vojnu bolnicu. I to je sad velika frka, ogromne pare su ulože. Jedan jedini pacijent nije ušao. Tako da ja mislim da greška je bila, naravno opet slušanje Svetske zdravstvene organizacije, izmeštanje pacijenata iz sistema
mi nemamo kapacitete za toliko bolnica koliko je otvoreno, nismo imali toliko anestezijologa i zdravstvenog osoba. Kad vama u jednoj sobi sa 8 do 10 pacijenata ima jedne ili dve medicinske sestre i jedan stažista na par soba, bez anestezijologa koji zna da uradi korektnu intubaciju i sve ostalo. Sad razmišljam da je možda ovdje trebalo da bude još neki vaš kolega koji misli drugačije. Apsolutno, ali onda dolazim do ideje da se ništa ne bi promenilo. Jer utakmica traje 90 minuta. I tek smo na jednom delu... Pa ja mislim da je utakmica gotova. Što se tiče samo COVID-a, ja mislim da je utakmica gotova, nažalost. I zato se i pušta sve ovo. Ajde onda sad kad je gotova utakmica. Bliži se kraju, možda nije potpuno. Interesujem za sve one koji su prošli kroz sve ovo što su prošli. Šta je ono? Koja je vaša ideja? Sa čim će biti suočeni? I da li mislite da stvarno... Mislim da veliki broj ljudi neće biti suočeni sa čim. Dobro. Ono što sam na početku rekao, ako ste primili prvu, ne primite drugu. Ako ste primili drugu, ne primite treću. Ako ste slučajno primili treću, valjda ste toliko normalni da sad shvatite da, mislim, da sve ostalo nema nikakve veze. Ono što sam ja dao svojim prijateljima, pa su neki, čak i nisu prestali najbliži prijatelji, da razgovaraju sa mnom, ja bi verovatno u nekim intervalima, a naročito pre povratka normalnim sportskim aktivnostima vezano i za COVID, vezano i za ovo, prokontrolisao troponin T, to je marke srčane funkcije, znači ne D-dimer, nego marke srčane funkcije koji ukazuje na rane promene na nivou, znači on je dijagnostički parametar za infarkt srca, ali ukazuje na promene srčanog mišića i na oštećenje srčanog mišića. Čekajte, to je vrlo važna informacija. Znači, mi sad možemo da odemo u laboratoriju. Ne možete, pa trebali bi da odete kod svog doktora. Jer to je isto jedan problem zemlje Srbije, što ne možete u Švedskoj. Što ćete vi sad odete u privatnu laboratoriju? Uopšte ne znate kakva je kontrola kvaliteta. Ko to radi i ko će da tumači te rezultate, nego ćete sami da ih tumačite. Vi treba da odete kod svog izabranog doktora ili kod kardiologa kome verujete i kažete, slušaj, jedan ludi doktor, koji možda uopšte nije u pravu, ali jesam internista, tako da znam, je rekao da ljudi koji su vakcinisani Pfizerom i naročito Modernom, treba da posle treće doze ili posle druge... Ma dobro, i ovdje ljudi umiru od srčanih bolesti onoliko, dakle, i bez i pre toga, dakle, to je bio drugi ili treći... Srčane bolesti, to je sad... Znači, imamo mogućnost za putem... Čekaj, zagađenje, pušenje, holesterol... Apsolutno, evo, ide sezona slava, jedemo stres, non-stop, brz život, sve okej. Jel vi, ja vas razumela da postoji laboratorijski nalaz koji može da ukaže na povećan rizik. Mislim, to je super. Meni to dođe... Ne, napolećan rizik oštećenja srčanog mišića. Dobro, pa dobro. Znači, o. I to se zove? Troponin. To je, znači, nalaz, odnosno, enzim koji se nalazi, protein koji se nalazi u mišićnim ćelijama srca. I specifični. Znači, to je to. Jednostavno nema, ali u principu najbolja priča je stanite. Znači, gledali smo i tromboze, gledali smo i smanjenje broja trombocita, gledali smo, o tome ću isto pričati na ovom sastanku, recimo normalno je da se takozvana stečena hemofilija, bolest koja ide zbog nastanka antitela na određene parametre zgrušavanja krvi, mi obično vidimo dve godišnje u Stokom. U jednom momentu je kod nas u bolnici četvoro ljudi. Izvinite, ali da vam kažem, ja sam u obe trudnoće primala fraksiparin pre COVID-a, znači to je sve, i ovdje veliki broj žena ima neke sklonosti ka trombofilijama. E, to je sad isto, nemojte tu tek da me vučite, to je moja bliska oblast, ali to je sad dodatna priča. Ja, jedina trombofilija, tu mi je moja žena bolji sagovornik, za koju zaista postoji dokaz da se sprečava antikoagulantnom terapijom fraksiparinom, to je takozvani lupus antikoagulans, to je stečena trombofilija. Sve ove ostale trombofilije koje se uzimaju kod nas, naročito te neke dve koje niko više u svetu ne uzima, u stvari nemaju nikakve veze, nego su opravdanje da bi se dao fraksiparin. To nije isto, ja sam u Londonu dobila terapiju. Dobro, moguće, onda ste imali, onda ste verovatno imali nešto. Ja tu kažem, ja bi verovatno da mi se radi nekom momu radio te trombofilije, ali bi čak i da ne znam da je trombofilija ako neko ima dve ili tri pobačaja u toku prvih tri do četiri mjeseca trudnoće, pokušao tom terapijom, jer smatram da mlada, zdrava žena ima manje rizik da dobije krvarenje ako je na fraksiparinu, nego da dobije trombozu ili da ne može da iznese trudnoću. Ali to je čisto empirijski. Znači, za to nemam nikakve dokaze. Jedini dokazi, ako govorimo medicina bazirana na dokazima, je taj lupus antikoagulans. Šta je poenta? Opet ta poenta vezana iz krajnosti u krajnost. Pričate o fraksiparinu. Ja znam ljudi iz bliskog okruženja koji su mesecima primali fraksiparin zato što im je D-dimer bio povišen, što isto u najmanju ruku greška, da ne kažem neku težu reč, jer moja doktorankinja to jako lepo pokazala da već taj D-dimer je već sam po sebi povećan kod ljudi preko 50 godina.
I u stvari, referentna vrednost za ljude od 70 godina nije ista kao referentna vrednost za ljude od 50 godina. Znači ti i ja nemamo istu uopšte. Pa dobro, mislim ono. Ali znači, jednostavno, to je pravilo. Ljudi su dobijali krvarinje i sve ovo. Dah je parin u akutnoj fazi COVID-a i ovo. Ali šest meseci onda kontrolisati, ja kažem, Dedimer je uvijek bio, a sad naročito u COVID-u, najpocenjeniji, a onda i najprecenjeniji laboratorijski parametar. Znači, ljudi su ga merili u domovima zdravlja. Prvo i osnovno, to nije parametar za primarnu zdravstvenu zaštitu. To je parametar za bolničke uslove. Ali, koliko ostajete? Do tri nedelje. Super, vidimo se opet. Pa nisam ni sumnjao, znao sam, ali daj da pričamo o nekim, daj pričamo o nekim drugim temama, ovo je završeno. Nismo, ja ne znam da li ste vi pratili šta smo mi najavili, o čemu smo, mi nismo pola stigli da vas pitamo šta smo hteli. Da, a sad... Imam dovoljno poverenje u vas, možete čak da radite snimljenu emisiju uopšte. Ne, nemamo ni kapacitete, ni ideju uopšte. Pa ne, ako mislite da bi bili bolji, ne, greška, isti bi bili ovako. Ne, znam da ne bi sekli u tom smislu. Ne, evo nećemo ni sada. Osim ovog da kontrolišemo srce, je li ima još nešto na što treba da obratimo pažnju, a onda da se nađemo u nekom sljedećem navratu da još malo ispričamo? Pa ne znam, opet se vraćam na profesora Mekalu. Prvo da vam kažem, ja sam se zadnjih šest meseci ozbiljno isključio iz ove priče COVID-a. Niko me ne dira i onda mi je baš lepo. Većina ljudi oko mene su ono... Interesantna stvar na slavi na to, sad već mogu da kažem da sam ponosan, znači... I dalje stoje ono, ko mi kaže da sam antivakser, popit će tužbu iste sekunde, jer su moja deca vakcinisana protiv svega, osim protiv hepatita B i HPV-a. Ali... Jel vi razumete da ste otvorili novu temu, posebno sada kada je Dana Grujić izašla? Hepatit B, vakcinisati dete koje se rodi u prva 24 sata za nešto, što će u najboljem slučaju da dobije ako je seksualno aktivan ili od krvi kad napuni 15, odnosno neće od krvi jer krv se testira, to je zločin. A HPV možemo ubačiti. Ali moramo da nastavimo. Ne odgovor, ne da sad uopšte započnemo ovu temu, da onda završimo razgovor. Ne, ali samo hoću da završim zašto sam ponosan. Na slavi kod mene od 24 ljudi samo je 4 bilo vakcinisan. Od toga dvoje iz Srbije kineskim vakcinama. A gde slavite? U Švedskoj? U Švedskoj, u Švedskoj. Ali isključivo srpski prijatelj, znači slava je za srpski, sa Šveđanima, sa Šveđanima drugim, za Čeči Svetog Jovana Krstitelja 6. oktober. Evo pogledajte, na našoj slavi sad ovde, od nas troje, nas dvoje vakcinisane. Pa dobro, ne znam da ste, Srbija je ostala dobra, Srbija nije prešla 50% stepena vakcinacije, tako da misli i na kraju... Samo nas dvoje ne valjamo, ovo sve je ostalo dobro, šalim se. To je bila stvar izbora, ja uopšte, ja sam od početka govorio, vraćamo se ponovo na Bibliju, ne sude oni koji jedu i ne sude oni koji ne jedu. Ja bi najviše volao da nikome ništa ne fali, ni vakcinisanima, ni nevakcinisanima. Bože, odlično ste sagovali. Ali je činjenica da su nas lagali. Znači, pazite, tri nedelje... Odnosno što bi rekli Borisu Johnsonu, imali su nepažnju prema činjenicama. Genijalno. Ali i posle vas nam dolazi ovdje vrhunski stručnjak. Da me vodite na piće posle emisije da čekam ovdje. Kako ne. Pošto čekam to piće. Hvala vam puno. Danica nas čeka, da vidimo dakle se uključuje. Ostanite tu sa nama, da vidimo dakle se Danica javlja. Hvala vam.